Dobar dan svima. Hvala vam što ste došli. Izvinite na možda malom kašnjenju. Moje ime je Predrag Blagojević. Ja sam formalno urednik Južnih vesti, ali pre svega se predstavljam kao novinar. A silom prilika sam i urednik. Hvala i uvodničarima. Gospodin Rodoljub Šabić, poverenik za informaciju od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Goran Ilić, zamenik Republičkog javnog tužioca i predsednik Udruženja tužilaca Srbije i Aleksandar Oknić, novinar Dnevnog lista Danas. Na početku, pošto je ovo četvrti skup ovog tipa koji organizujemo, uvek sam to naglašavao, mislim da je prilično bitno za sve. Ja nisam pravnik, niti sam se ikada bavio profesionalno pravo, znači nisam ni studirao pravo, pa vas s jedne strane molim da, ukoliko učite da ja nešto pogrešno tumačim ili upotrebim pogrešan termin, da imate znači, to u vidu i da me ispravite. Sa druge strane, se kao novinar trudim da i ono, naravno, trudio sam se da upoznam oblast o kojoj pišem i kojom se bavim, ali se trudim da poprilično pojednostavim, da bi čitaoci, ono što kažemo obični građani, mogli da razumeju. Tako da, prosto kada govorimo o nagodbama, to je ono gde me često pravnici ispravljaju pa kaže nagodba ne postoji u zakonu, postoji odlaganje krivičnog gonjenja, oportunitet, priznavanje, ispravite me sad, sporazum o priznanju krivice i tako dalje, ali kažem, iz mog ugla sve se to svodi na neki dogovor između tužioca i optuženog, odnosno sumnjičenog u zavisnosti od dela procesa, pa eto, ja to pojednostavljeno zovem nagodba. O čemu se radi, mislim, zašto se bavimo ovom temom? Pre jedno 3-4 godine su se Južne vesti bavile, hteli smo da pratimo suđenje za korupciju, za koruptivna krivična dela, od zloupotrebe službenog položaja, primanja i davanja mita, trgovine uticajem. Tražili smo od 10 sudova na jugu Srbije, 5 osnovnih i 5 viših, da nam dostave sve brojeve predmeta, kako bismo mi u portalu sudova, tada je to moglo još da se vide imena, pa smo videli, da vidimo kome se sudi, da nađemo javne funkcionere, koji su nama onako prosto zanimljivi, pa da vidimo šta se tu dešava. Pronašli smo tu čitav niz javnih funkcionera. Kada smo otvorili portal sudova, videli smo da su postupci protiv velikog broja njih okončani i u najvećem broju slučajeva su okončani nagodbom sa tužiocem. I to tako da zapravo funkcioner nije bio osuđen, već se stvar rešavala između osumnjičenog i tuženog, odnosno osumnjičenog i tužioca, tako što bi se primenjivao taj institut odlaganja krivičnog gonjenja, odnosno oportuniteta, gde osumnjičeni pristaje da uplati u humanitarne svrhe izvesnu sumu novca, a tužilac odbacuje krivičnu prijavu, proces se obustavlja i taj ko je bio osumnjičen izlazi iz kancelarije tužioca kao neosuđivan. On može da učestvuje na svim konkursima, on ispunjava sad sva prava, znači ono kada su na konkursima traži se da nije osuđivan, da se protiv njega ne vodi postupak krivični i tako dalje, on je tu potpuno čist. I ono što je najzanimljivije meni bilo kao građaninu pre svega, ali kao novinaru koji se bavio temom, da zapravo javnost za to nema pojma. Mi smo za neke, mi kao javnost, smo za neke od tih postupaka saznali tako što policija često, ako mogu da kažem, preuzima nadležnost tužilaštva, pa onda saopštava ko je uhapšen i zašto osumnjičen i tako dalje. I onda mi, kao novinari, sad znamo da je Pera Perić, gradonačelnik Leskovca, bio uhapšen ili podneta protiv njega krivična prijava za, ne znam, falsifikovanje dokumentacije, pa posle godinu dana ili dve ili šest meseci, nije bitno, pitamo tužioca šta je bilo sa tom krivičnom prijavom policije. I onda saznamo da je ona odbačena zato što nije bilo elemenata ili saznamo da je odbačena zato što je gradonačelnik potpisao sporazum o odlaganju krivičnog gonjenja. I kažem, sada iz mog ugla je to jedna vrlo bitna stvar. Nailazili smo na javne funkcionere visoke, znači mi pokrivamo isključivo jug Srbije kao Južne vesti, pa se zato vezujemo za tu teritoriju, čak smo se najviše bavili slučajima iz Niša, gde smo imali slučajeve da je gradonačelnik se nagodio za krivično delo, predsednici opština, znači imamo sada na vlasti ljude koji su se nagodili pre godinu dana za krađu struje, za falsifikovanje službene dokumentacije, za poreske utaje,
I sada mi kao novinari ne možemo da kažemo da su oni utajili porez, da su falsifikovali dokumentaciju, jer koliko sam ja shvatio, to nije sporazum, on osumnjičeni ne priznaje krivično delo, formalno, i nije proglašen krivim, javnost ne zna da se on uopšte nagodio, a on dolazi na novu funkciju, izlazi na izbore na kraju krajeva, znači građani glasaju za njega, zapravo ne znaju ko je on i ne znaju bitan detalj iz njegove biografije. Tako da je meni lično tu, kažem, taj fokus prosto na transparentnosti u tim postupcima, jer kada dođe do suda, kada se podigne optužnica, tu već postaje dosta vidljivije. Nije ni tu previše vidljivo, ali dosta je vidljivije na kraju krajeva ako novinari ili građani saznaju da se postupak vodi protiv funkcionera, građani mogu da nađu broj predmeta na sud, preko portala sudova, da prisustvuje suđenjima i sve u tom smislu je prilično javno, čak i presuda posle dostupna. Ali kada se radi u ovom delu koji se tiče tužilaštva, građani ne znaju da se uopšte to dešava, da bi mogli da se raspitaju. I onda je ideja ovih skupova, s jedne strane, da, i zašto smo zvali novinare i predstavnike civilnog društva, s jedne strane novinare da im skrenemo pažnju na tu jednu vrlo zanimljivu, bar iz mog ugla, temu. I kada smo u Novom Sadu razgovarali, novinari koji su prisustvovali su već sutradan poslali tužiocima zahteve za pristup informacijama od javnog značaja i tražili spisak nagodbi. Što je meni već super, zato što makar se priča o tome i kada mediji budu počeli da izveštavaju, računam da će se otvoriti tu neka bitna pitanja. Sa druge strane, predstavnici civilnog društva, kao neko ko bi trebalo da bude ono, watchdog, neko ko bi možda trebalo da prati to i da se bavi nekom analizom svega toga, i na kraju da građane uopšte upoznamo sa tim da takva procedura postoji, a na kraju i da vidimo, i to je iz mog ugla možda i najbitnija stvar, kako da pronađemo neki mehanizam kojim bismo rad tužilaštva učinili javnijim. Trenutno, ako mogu da kažem, komunikacija između Južnih vesti, mogu da govorim u ime svog medija, medija u kome radim, i osnovnog višeg tužilaštva, osnovnog i višeg suda u Nišu, apelacionog suda, znači generalno svih tih struktura je nikad bolja. Zaista nikad bolja, ali do pre 2-3 godine je bilo mučno. I sada, a pritom se ništa u procedurama nije promenilo, zvaničnim, nego mislim se promenilo u tome što su došli možda ljudi koji bolje razumeju problematiku i shvataju značaj komunikacije sa javnošću, ali to znači da oni sutra kada se promene, može umjesto njih da dođe opet neki ludi Peđa Blagojević, koji će reći nema više komunikacije. I opet nemamo rešenje. Tako da, kažem, eto, ideja je da popričamo, ne da tražimo krivca, mislim, na kraju krajeva krivac verovatno negde i za nešto postoji, ali pre svega da probamo da nađemo neko rešenje dugoročno, da kažem, sistemsko. I zbog toga tu imamo predstavnika tužilaštva, odnosno udruženje tužilaca, imamo novinara koji ima dosta iskustva u komunikaciji ne samo sa tužilaštvima, već sa sudovima, možete sa izveštavanjem. I ono što se pojavilo u prethodne tri skupa, da su tužioci i advokati, pošto smo imali tada i advokate, naglašavali da neke stvari ne smeju da budu javne, zato što to bi povredilo privatnost, odnosno ne smeju da objavljaju podatke o ličnosti, da to nisu informacije od javnog značaja. Pa smo došli na ideju onda da pozovemo i osobu koja je u Srbiji najmerodavnija da govori o tim temama, odnosno poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Da ne bih ja previše dužio, do sada je bila praksa da tužilac prvi napravi neki uvod, prosto da kaže nekoliko stvari, jer ovde nisu samo pravnici, već i novinari i predstavnici civilnog društva koji ne znam koliko poznaju uopšte te procedure. Ako može, gospodin Ilić, da samo ukratko kaže na šta se svodi, zašto postoji ta procedura i iz njegovog ugla prosto možda ako postoji tu problem. Evo, ja se zahvaljujem. Znači, kolega Blagović je objasnio otprilike da mi u novom zakoniku o krivičnom postupku imamo neke alternativne načine rešavanja krivične stvari. Najpre bih rekao da taj zakonik o krivičnom postupku donet pod uticajem nekih vanredno autoritativnih činilaca, spoljnih činilaca, da je on na neki način nama nametnut i da je u dobroj meri suprotan našoj tradiciji. I verujte, praktičari, kada je u pitanju zakonik o krivičnom postupku, i dan danas se hvataju za glavu kada trebaju da primene neku odredbu, odnosno nekakav institut. Uz to, naravno, ta promena, da kažem, koja je donela novi zakonik o krivičnom postupku, stvorila je brojne probleme i druge vrste.
Znači, ta silna ovlašćenja koja su preneta na javno tužilaštvo nisu bila praćena odgovarajućom podrškom države, znači, prosto država nije obezbedila neophodne resurse tužiocima i uopšte tužilaštvu za sprovođenje istrage, ali, kao što znate, tome je dosta govoreno u javnosti, ali kao što rekoh, taj novi zakonik u krivičnom postupku zarad efikasnosti insistira na nekim alternativnim načinima rešavanja krivične stvari i jedan od tih načina jeste odlaganje krivičnog gonjenja, odnosno primjena takozvanog oportuniteta. O čemu je reč? Znači, za krivična dela, kada je u pitanju odlaganje krivičnog gonjenja, za koje je zaprećena kazna do 5 godina zatvora ili novčana kazna, javni tužilac može da odbaci krivičnu prijavu ukoliko osumnjičeni, odnosno prijavljeni, ispuni jednu ili više obaveza koje su propisane zakonikom. Te obaveze, postoji 7 vrsta obaveza, neke su novčane prirode, znači da uplati u korist javnih prihoda određenu sumu koja se koristi u humanitarne ili druge javne svrhe, da se podvrgne društveno korisnom radu, da se, da recimo, se podvrgne terapiji za odvikavanje od zavisnosti od droge ili alkohola, psihosocijalnoj terapiji, da pristupi izvršavanje obaveza na osnovu pravosnažne sudske presude, to može da bude presuda doneta u građanskom ili krivičnom postupku, ili da ispuni dospele obaveze izdržavanja. Znači, ovo je vrsta, kao što reče kolega Blagović, oportunitet, odnosno odlaganje krivičnog gonjenja je neka vrsta nagodbe između tužioca i osumnjičenog, da se poštovano ispuni obaveze koje su predviđene tim dogovorom, krivična prijava odbaci. I sad, to naravno može da doprinese efikasnosti krivičnog postupka, međutim, s druge strane, stvara brojne probleme u praksi. Pre svega, problem je u tome što jedno lice više puta može da se javi kao predmet ovakvog sporazuma i sa stanovišta pravičnosti odluka javnog tužioca da više puta primeni oportunitet, jer, pazite, u pitanju su krivična dela za koje je zaprećena kazna do 5 godina zatvora, možda bude sasvim problematična. Istina, u tom smislu postoji neko ograničenje, znači uputstvo javnog tužioca, Republičkog javnog tužioca iz 2008. godine, koje kaže da ne može više od 2 puta za isto delo da se primeni oportunitet. Međutim, problem je ako je u pitanju srodno krivično delo. Pazite, da li je u pitanju teška telesna ili laka telesna, takozvana opasna laka telesna povreda. I sad, jesu u pitanju srodna krivična dela, ali ne radi se o istom krivičnom delu, po tom uputstvu nema prepreke da se i 10 puta primeni oportunitet. To je sa stanovišta, da kažem, pravičnosti, svrhe kažnjavanja, zaštite društvenih vrednosti koje se štite krivičnim zakonikom, sasvim pogrešno. I ja mislim da bi to uputstvo iz 2008. godine moralo da pretrpi ozbiljnu korekciju. Takođe, postoje i neka druga ograničenja u pogledu primene oportuniteta. Naime, u praksi tužilaštva od skora se ne primenjuje oportunitet kada su u pitanju krivična dela nasilja u porodici ili slična krivična dela i za takozvana koruptivna krivična dela i po nekom našem uputstvu nabrojeno je 16 krivičnih dela, to su zloupotreba službenog položaja i neka slična krivična dela za koja ne može da se primenjuje po pravilu oportunitet. Međutim, ovaj institut nosi neke probleme koje proističu iz samog zakonika o krivičnom postupku. Naime, prilikom zaključenja, odnosno odlučivanja o oportunitetu, oštećeni, a i postoje krivična dela kod kojih je atak na te lično dobro oštećenog veoma intenzivan. Znači, u pitanju su krivična dela gde je neko ozbiljno dobro oštećeno povređeno, znači, radi se o napadu na njegov život ili integritet. U tim svim slučajima oštećeni nije subjekt odlaganja krivičnog gonjenja. Drugim rečima, javni tužilac može bez ikakve konsultacije da zaključi primeni ovaj institut i odluči da
primjeni odlaganje krivičnog gonjenja, što po mom mišljenju, kada su u pitanju neka krivična dela gde mogu da se ugroze intenzivno dobra i integritet ličnosti, je sasvim pogrešno. Takođe, kada je u pitanju oportunitet, treba reći da se on ne može primeniti ako je potrebno primeniti meru bezbednosti. Znači, oduzeti neku stvar od prijavljenog. Recimo, postoje ono slučajevi, mi to zovemo držanje droge, kada je kod nekog, kod prijavljenog nađena manja količina marihuane. U tim situacijama se ne može primeniti jer prosto ne postoji mehanizam da se ti opijati oduzmu od osumnjičenog. I u tom slučaju mi moramo i za neka bagatelna dela da zahtevamo pokretanje krivičnog, a potom i sudskog krivičnog postupka. Sve u svemu, znači, to je jedan institut koji je svakako koristan, ali koji bi trebao da pretrpi ozbiljne promene i korekcije. I bojim se da smo zarad efikasnosti, kada je u pitanju primjena odlaganja krivičnog gonjenja, mi negde zaboravili na pravičnost, na interes javnosti, jer prosto u svakom slučaju kada se primjeni odlaganje krivičnog gonjenja, javni tužilac bi bio dužan, makar u svom rešenju kojem odbacuje krivičnu prijavu, da kaže koji su to razlozi, pre svega koji je to interes javnosti koji je u konkretnom slučaju prisutan da bi mogao i zbog koga je trebalo primeniti odlaganje krivičnog gonjenja. Postoji jedan drugi takođe institut, to je oportunitet, i to je situacija kada javni tužilac iz razloga celishodnosti ne krene u krivični progon, odnosno ne započne krivični postupak protiv prijavljenog, već zato što se radi o krivičnom delu za koje je zaprećena kazna do 3 godine ili novčana kazna, zato što je prijavljeni otklonio štetu ili sprečio nastupanje štete i zato što razlozi pravičnosti ne nalažu da bi u tom konkretnom slučaju, radi se o nekom bagatelnom delu, trebalo započeti krivični postupak. Znači, svi su to razlozi koji su kumulativno prisutni kada je u pitanju oportunitet i u toj situaciji javni tužilac takođe odbacuje krivičnu prijavu i kod odlaganja krivičnog gonjenja i kod primjene oportuniteta javni tužilac nema obaveštava oštećenog, ali oštećeni nema pravo da podnese prigovor. Znači, on ni na koji način ne može da utiče na odluku javnog tužioca da ne započne krivični progon. Ovo bi bilo ukratko, da kažem, objašnjenje vezano za ova dva institute. Kao što rekao, one su korisne novine, međutim, bojim se da se u praksi preširoko primenjuju. Bojim se da smo sledeći nekakav planetarni trend, da je bitno što veći broj krivičnih predmeta rešiti, a nije bitno kako. Bitno je da se reše brzo, a može i pravično, a ne mora. Da smo u svoj toj, da kažem, nameri da sledimo taj planetarni modni trend da se krivične stvari brzo rešavaju, mi negde zaboravili na pravičnost i da bi zbog toga ovaj institut i zakon kao krivičnog postupka, bojim se i mnogi drugi, trebali da pretrpe ozbiljne korekcije i da smo takođe u ovom slučaju, kao i uopšte kada je u pitanju položaj oštećenog u krivičnom postupku, jednostavno zaboravili na oštećenog i da je naš zakon i naš sistem, da kažem, u dobroj meri neosetljiv kada je u pitanju položaj oštećenog i njegova prava i interesi u krivičnom postupku. Eto, ja bih toliko za početak, pa... Hvala, gospodin Iliću. Hvala. Gospodin Rokniću, kao novinar pratili ste bezbroj procesa sudskih ili možda i istraga. Kada smo razgovarali, pomenuli ste mi, ako sam dobro razumeo, da niste imali previše iskustva sa nagodbama, ali generalno ste skrenuli pažnju na problem u komunikaciji sa tužilaštvima. Kako je vaše iskustvo, prosto, kakvi su vaši zaključci? Zaključci je što se odnosa sa tužilaštvima, bar što se medije u kojem ja radim, znači to je pitanje ovih iz danas, su prilično loši. Naprosto i tužilaštva
sudovi u nekoj manjoj meri, ali tužilaštva svakako slede jedan opšti trend totalnog zatvaranja institucije u same sebe. Bar ih mi tako doživljavamo. Naprosto, za mnoge predmete za koje je javno zainteresovana, mi jednostavno nemamo nikakvih odgovora iz tužilaštva. Ja ne mogu ni da prebrojim čak koliko su kolege poslale raznoraznim tužiloštvima po Srbiji, uključujući i Republičko tužiloštvo, i Beogradsko više tužiloštvo, i specijalno tužiloštvo, koliko su poslali zahteva za dobijanje određenih informacija, za razgovore sa odgovornim tužiocima. Nikada, apsolutno, ni jedan odgovor nismo dobili. Naprosto sledi se taj trend zatvaranja institucija. U suštini, ono što može površinski da se vidi, to je da sve informacije iz tužilaštva idu praktično prvopodobnim medijima. U ovom slučaju su to Pink, Informer i još po nekim državnim medijima. Pre nego što idu svim medijima zapravo, trebalo bi da se poštuje pravo jednakosti. Jel mislite da je to odluka tužilaštva ili da je to odluka pojedinca unutar tužilaštva, na primjer? Pa ja mislim da je to, sve ide od vrha. Ranije je bila situacija, sećam se u vreme dok je bio republički tužilac Slobodan Radovanović, on je dao obavezno uputstvo da sve informacije koje stignu u niže tužilaštva moraju da se prvo proslede u republičko tužilaštvo na odobrenje. Znači, sve što novinari traže ide prvo u republičko tužilaštvo, pa onda republičko tužilaštvo odgovara nižem tužiocu da li sme da da informaciju ili ne sme da da informaciju. Ja sam umeđu vremenu čuo da je to uputstvo njegovo ukinuto, ali se nastavilo sa istom praksom. Naprosto, mi ne možemo da dobijemo nikakvu informaciju iz republičkog tužioca, ukinuto su konferencije za novinare. Ako se pogleda strukturalno, vi imate situaciju, recimo, da republička tužiteljka nema konferencije za novinare. Nećete nikada vidjeti na jednoj konferenciji za novinare u otvorenom razgovoru sa novinarem da odgovori na bilo koje škakljivo pitanje. Naprosto ne postoji tako nešto. Za ostale tužioce ista je priča. Do kraja prošle godine, dok je tužilac za ratne zločine bio Vladimir Vukčević, razgovora sa novinarima je bilo. Sada je to tužiloštvo totalno zatvoreno. Služba za informisanje u tom tužiloštvu je raspuštena. Ne postoji više. Mi smo imali taj intervju sa ovim novim vršiocem dužnosti republičkog tužioca, tužioca za ratne zločine, Milanom Petrovićem, ali nakon toga naprosto nije moguće dobiti nikakvu informaciju iz tog tužiloštva. Iste priče i sa specijalnim tužiloštvom. Mislim, novinari ne traže da se govore detalji iz istrage, koga su saslušali i šta je taj rekao u istrazi. Naprosto traži se neka elementarna informacija. Sad tih elementarnih informacija uopšte nema. Koje rešenje za tu priču jeste da tužiloštva postave portparola. Jedina dobra komunikacija koja postoji jeste sa državnim većem tužilaca, zato što oni s vremena na vreme updateuju svoj sajt i što se javnosti tiče, nama je to, dosta smo zahvalni na tome zapravo što postavljaju zapisnike sa tih svojih sednica, jer možemo da vidimo kako ta najviša tužilačka institucija zapravo funkcioniše. Mislim, i te informacije su javno dostupne i mogu da se nađu na njihovom sajtu sa tim zapisnicima sednice, ima jedna prilična količina. Kako funkcioniš u odnosi sa medijima, najbolje je pokazalo ovaj izbor za novog tužioca za ratne zločine, između ostalog. Jer mi imamo situaciju u kojoj postoje ti kandidati
do kandidata je nemoguće doći da oni daju komentare, oni neće da ih daju, čak i kada se dođe do njih, niko više neće da se meša u taj postupak rada, tako da... Naprosto, hoću da kažem da ja 20 godina pratim pravosuđe, znači od 96. godine. Ranije je bilo čak, bio je običaj u višem tužiloštvu, sada višem tužiloštvu, tada je bilo to okružno tužiloštvo, da se novinarima na dnevnoj bazi daju optužnice. Sada to više ne postoji. Da se daju optužnice sa... da bi se javnost izvestila o određenim predmetima u kojima je javnost zainteresovana. Sada toga više ne. Javnost je naravno zainteresovana, kakav je odnos najbolji pokazuje slučaj Savamala. Iz tužiloštva jedini odgovor koji se uvek dobija jeste da nema odgovora. Mislim, potpuno je jasno šta se tu dešava. Zašto bismo mi verovali tužiloštvu da je tužiloštvo bilo šta preduzelo u tom slučaju? Ako niko neće da kaže i da izađe pred javnost i da kaže, kao, dešava se to i to, mi smo tražili od policije, policija ništa nije uradila. Naprosto ono, kako da kažem, samo se podgrevaju sumnje da tužiloštvo u tom predmetu ništa ne radi. Jer mi nemamo ništa zvanično iz samog tužiloštva da kaže da, mi smo tražili od policije to i to, oni su nam odgovorili ili nam nisu odgovorili, neće da postupaju. A slučaj je više nego jasan. Dovoljno je pogledati izveštaj zaštitnika građana šta se tu zapravo desilo. Desilo se da je policija odbila da izađe po zahtevima, paničnim zahtevima građana na teren i da utvrdi o čemu se tu radi. Odakle je grupa od 30 maskiranih osoba naoruženih automatskim oružjem, koji su blokirali deo grada i maltretirali građana. Pritom nisu mogli čak ni toliko da se uzdrže, nego su ih i legitimisali pritom. Što je zaista neverovatno. A da policija neće da izađe da utvrdi o čemu se tu radi. Pritom, traži se, javnost traži ime tužioca. Zašto je to toliki problem? Evo, gospodin Šabić zna celu tu priču. Takođe, ako mogu sada da se vratim na jednu priču pre ovog skupa sa gospodinom Šabićem smo razgovarali i ja sam probao da pojasnim ovaj problem koji mi imamo, opet govorim sada o nagodbama, ali pomenuo sam kako tokom istrage novinari ne mogu da dobiju informacije, pa je gospodin Šabić pitao zašto ne mogu, pa kažem, moj odgovor je bio i to i to je ono što ja i dalje znam, da tužioci kažu, pa ne može tokom istrage, ne mogu da se otkrivaju detalji, istraga je u toku. A opet pitanje je bilo, a po kom zakonu? Pa pošto ja to ne znam, a jedino što je to, prihvatio sam zdravo za gotovo tu informaciju da tužilac ne sme da otkriva detalji iz istrage, jel može za početak gospodin Ilić samo da iskoristimo, da kaže, jel postoji neki problem, kakva je tu procedura što se tiče istrage? Znači, u trenutku kada javno sazna da se vodi neka istraga, da postoje neka prijava, kakva je tu procedura i prosto u kojim situacijama javnost može da sazna detalje? Pazite, ne postoje stroga pravila unutar tužilaštva koja zabranjuju da se daju podaci iz istrage. Međutim, sa druge strane, kao što postoji interes javnosti da sazna detalje o nekom krivičnom postupku, postoje i razlozi koji idu protiv toga da se previše informacije iz aktuelnog krivičnog postupka obznani javnosti. Jedan od tih je, na primer, postoje situacije kada biste objavljivanjem podataka mogli da škodite toku istrage i da prosto drugoj strani, u ovom slučaju okrivljenom njegovom braniocu, omogućite da se pripremi i da ukloni, sakrije ili na drugi način ometa istragu. Takođe, postoji jedan vrlo važan i jak razlog, evo profesorka Rakić je tu sa nama, pa će verovatno i ona nešto o tome govoriti, a to je zaštita, takozvana pretpostavka nevinosti. Znači, objavljivanjem previše informacija, izvan konteksta da su tu radi o istrazi, a kod nas se istraga vodi na vrlo niskom stepenu sumnje, osnovima sumnje, vi možete prosto
umesto da zaštitite pretpostavku nevinosti, kada je u pitanju onaj protiv koga se vodi postupak, nesmotrenim, neodgovornim, neprofesionalnim objavljivanjem informacija, stvorite pretpostavku o njegovoj krivici. I verujte mi da postoji veliki broj sudskih odluka Evropskog suda za ljudska prava u kojima se ukazuje na to da je curenjem informacije iz istrage narušena pretpostavka nevinosti i objavljivanjem u mediji. Tako da, u tim stvarima treba procenjivati šta je pretežni interes. Da li je preteže interes javnosti da sazna do detalja šta se odvija u nekoj istrazi ili da s druge strane da se zaštiti pretpostavka nevinosti, da se zaštiti mogućnost da se istraga odvija neometano. I kao što rekoh, veliki je problem što se kod nas istraga pokreće na jednom vrlo niskom nivou sumnje, koji se zasniva na nekim najobičnim podozrenjima da je neko izvršio krivično delo. Kao što rekoh, zakonski izraz je osnovi sumnje. Znači, ne čak ni cela sumnja, nego jedno parče sumnje. I sad vi u takvoj situaciji, kada postoji parče sumnje da je neko izvršio krivično delo, vi trebate da objavite neki opširan članak i navedete šta se sve radi u nekom konkretnom krivičnom postupku. Složit ćete se da ste vi u situaciji, da se nalazite u takvom krivičnom postupku, da biste se vrlo loše osjećali i da biste smatrali da su neka vaša prava povređena. Tako da, u takvim situacijama treba biti vrlo oprezan kada je u pitanju istraga. Govorimo samo o istragama. Jel postoji razlika između u proceduri, između toga kada se istraga vodi po anonimnoj nekoj prijavi, odnosno da tužilaštvo i samo pokrene, i kada policija ili poreska uprava, odnosno nadležni organi, podnesu krivične prijave? Da li tu postoji neka razlika? U kom smislu da li postoji razlika? Postoji razlika. Pitanje je krenje. Ne sme da postoji. Ili postoji osnovni sumnje, ili ne postoji osnovni sumnje. Ne, to da li postoji razlika? U praksi, tužioci naravno da ozbiljnije tretiraju takozvane službene krivične prijave koje potiču od službenih organa, jer prosto su oni osposobljeni da bolje i kvalitetnije napišu krivičnu prijavu od običnog nekog građanina i tako dalje. Međutim, ovo što reče kolega Šabić, formalno ne postoji razlika, znate. Ali sad i, bit ću za nas možda i nepopularno razumijeti, ali sad prosto moram da bacim svetlo na jedan drugi ugao gledanja na te stvari. Pazite, vi kod nas imate podnošenje krivične prijave kao sredstvo i način da se neko javno omalovažava u javnosti, neko da se izloži poruzi, ili da podnošenje krivične prijave bude način za politički obračun sa nekim ljudima. Tako da i to trebate da imate u vidu kada se objavljaju podaci iz istrage, a najčešće se istraga vodi samo na osnovu neke krivične prijave i nekih podataka koji, kao što rekoh, ne potkrepljuju neku kvalitetnu ili osnovanu sumnju, već se samo radi o osnovima sumnje. Hvala. Gospodin Šabić, čuli smo nekoliko, gospodin Ilić je pomenuo to da je, ako sam dobro razumeo, nedostatak u odlukama, da se vratim na priču o nagodbama, da ne postoji obrazloženje, odnosno ne postoji objašnjenje gde je javni interes da se ta nagodba postigne. Sa druge strane, ova priča o tome da prezumpcija nevinosti ne bi smela da bude ugrožena, naravno postoji i ovaj element ugrožavanja krivičnog postupka ako bi se objavile informacije, i da je problem, da je to i Međunarodni sud izdvojio kao problem, curenje informacija. Ja mislim da ste vi ukazivali na problem da informacije o nekim službenim postupcima, da li su to tužilačke istrage ili neki drugi postupci pred državnim organima, mimo procedura stižu u medije, i to po pravilu, hajde kažemo, odabrane medije. Da li vidite tu neko rešenje? Da, vidim to strašno, ali osvrnuo bih se za početak na izlaganje mog prijatelja, doktora Ilića. Dakle, ta priča o uskraćivanju informacije, da, Bože moj, ne bi bila ugrožen tok istrage, ne treba da bude mistifikovan. Ta mogućnost postoji u svakom pravom uređenom postupku. Dakle, i odavanjem neke informacije u vreme kad ne treba da se odete, možete ugroziti bilo koji postupak, ne samo istragu.
To predviđa i sam zakon o slobodnom pristupu informacija. Nećete dati informaciju koja bi ugrozila tog postupka, ali koja bi stvarno ugrozila tog postupka. A ne samo zbog toga što je istraga u toku. Imate i to naročito u zemlji u kojoj svakodnevno čitate gomile informacije koje ni u kom slučaju ne bi smjeli čitati. Pretpostavljam ko vamo, slučajno su mi izdali moji saradnici, dakle, neke novine razglabaju i čak objavljaju tekst zapisnika o saslušanju maloletnog svedoka. Dan po saslušanju tužilaca. Pa mi ćemo uskoro čitamo novinama, recimo, zapisnik o saslušanju maloletnice koja je silovana. Dakle, treba se ravnotežiti, naravno da postoje opravdani razlozi kada u nekom pravom uređenom postupku, uključujući tu i naravno i krivični postupak, ali i svaki drugi, možete uskratiti informacije jer bi odavanje informacija ugrozilo neki drugi legitimni interes. Sad tu treba biti krajnje skrupulozan i polaziti od pretpostavke da je preče pravo javnosti, ja znam. Da je to pravilo, da je ovo izuzetak. Da ćemo pravo javnosti ograničiti onda kada je potpuno jasno da ćemo ugroziti neki legitimni interes, a ne iz neki apstraktni razlog. To je prva stvar. Druga stvar je ta priča o curenju. Mislim, to je suvišno i komentarisati. Svi smo svedoci, dakle, da je to poprimilo takve razmere, da je to zaista potpuno kompromitantno. Dakle, bi bukvalno dan po saslušavanju, po poligrafskom ispitivanju osumnjičenog zamenika direktora bezbednosti informativne agencije i novinama imate rezultat poligrafskog ispitivanja. To je nezamislivo. Ali imate, a s druge strane će vam neko reći jeste, ali ako vam kažemo kako se zove tužilac, ugrozit ćemo to postupak. To je potpuno tragikomično. Ja bih samo da se vratim na ono čim smo počeli priču. Znate šta? Zašto nama javnost treba? Dakle, nije to samo priča o pravdi, pravičnosti i u odnosu na ono što je bila inicijalno zadata tema. Mi smo, ja se tu potpuno slažem s Goranom, mi smo u pravni poredak uneli čitav niz nekih novih instrumenta, ne samo ove koje nagovorimo, nego i još neke vrlo zanimljive a koje mogu da liče na, kako ste vi rekli, privilegiju, poput recimo alternativnog izvršenja krivičnih sankcija i tako dalje. To su nova rešenja svojstvena drugačijim pravnim poredcima, rekao bih, uslovno anglosaksonskim, dakle, koja su tamo kreirana 100-200 godina, koja su postala deo tradicije, kako bih rekao, ne samo pravne, nego deo življenja tih društava. Mi smo ih prebacili kod nas i jako je važno da mi znamo kakvi su efekti. Da li mi uopšte znamo? Da li neko prati, da li nema sad neko statistički, može da kaže, na primjer, kakva je socijalna struktura ljudi koji su konzumirali oportunitet. Pa da pričamo ili da ne pričamo o privilegiju. Da li, Goran je rekao da je svestan te opasnosti, ali pouzdan i zatim podataka nema. Da li je neko stvarno 5 puta bio predmet primjene oportuniteta? I kakvog to smisla ima? Da li mi znamo, na primjer, da kaznena politika nije stvar, kako bih rekao, slobodne volje. Dakle, da jedno odgovorno društvo kaznenu politiku prilagođava stepenu društvene opasnosti i određeni pojav. Postoje stvari gde ne sme biti oportunitet. Da li je stvarno normalno da državnom funkcioneru ili činovniku koji je falsifikovao ovaj dokument, da njega biramo kao nekog u odnosu na koga ćemo primeniti oportunitet? To je nonsens. To je čisti nonsens. Ali to se dešava i mi čak nemamo objektivni pokazatelje kako se dešava. Zašto sam spomenuo i ove alternativne sankcije nisu bile predmet vaših istraživanja, ali ne znam ko je, možda baš u Mišu. Znam da sam pre, recimo, 7-8 meseci čitao jedan tekst i da sam se zgrozio. Dakle, policija upada u stan čoveka koji je na alternativnom izdržavanju kazne u sopstvenom stanu, ali sa nanogicom na nozi. Inače, diler droge, osuđivan je već nekoliko puta, ipak i ovaj put alternativno. Zateče ga kako trguje drogom u sopstvenom stanu i u krevetu ima golu 14-godišnju devojčicu. Jesu to efekti alternativnih mera koje mi želimo? Da li znamo koliko takvih slučajeva ima? Da li postoji bilo ko ko može da nam da objektivne podatke te vrste? Zato nama treba javnost. I zato je od izuzetnog značaja, dakle, da svi organi vlasti, a posebno tužilaštvo, ja ne znam ko je neko u uvodnom izlaganju, možda i Goran baš govorio o tome da je ono bez sumnje najzatvorenija institucija. To je, znate, jako loše. Kad vi za sebe rezervišete, bez obzira da li uspešno ili bezuspešno poziciju, da niko ne treba da zna šta vi radite. Vi ste unapred sami sebe hendikepirali. Vi sami sebi radite poziciju neodgovornosti koja će pre ili kasnije da kulminira. I to je nešto što je štetno pre svega po tužilaštvu. Pre svega po tužilaštvu. Dakle, pomenuta je prezumpcija nevinosti. Ja sam imao slučajeve da se recimo tužilaštvo poziva na to da ne želi da da rešenje odbacaju krivične prijave novinaru koji to traži, zbog toga jer bi tako ugrozilo prezumpciju nevinosti. Pa po mom shvatanju to je s one strane racija.
Dakle, da sam ja za nešto krivično prijavljen i da je postupajući tužilac rekao ne, ja ću odbaciti tu krivičnu prijavu, to nema nikakvog rezona da je govorim. Pa ja bi najdirektnije bio zainteresovan ukoliko stvarno jesam nevin da se to rešenje objavi. To podržava prezumpciju nevinosti, ne dovodi u pitanje. Dakle, državac je organ koji bi trebao da me goni da sam kriv, a on neće i objašnjava to, suvi smo. Dakle, ponavljam, jako, jako mnogo stvari u radu tužilaštva treba, zaslužuje prvo, razume se u interesu društva, ali i u interesu samog tužilaštva veći stepen kontrole javnosti. Dakle, malo pre Aleksandar spominjao, dakle, ponavljam kažem, pustimo se mi ti mistifikacija tipa tajna i tako dalje, koju inače kače na nevjerovatno stvar. Ali da li je blisko bilo kakvom rezonu da posle 5 meseci od skandaloznog jednog događaja u kome je počinjeno više krivičnih dela i tako dalje i tako dalje, odgovor na pitanje koji je broj predmeta i koji je čovek koji vodi postupak bude taj? Pa to je besmisleno. Je li iko ovde u stanju da smisli jedan suvisao argument za takav stav? Dakle, od ozbiljnog je, dakle, interesa tužilaštva je samo po sebi izuzetno važna organizacija u svakom društvu, od ozbiljnog je interesa, dakle, da njihov rad bude podvrgnut većoj kontroli javnosti. I da samo tužilaštvo ulaže, jer tu ja apelujem na Gorana, ali je rektor u njihovoj organizaciji, da samo tužilaštvo insistira na principu, dakle, da se ta priča o tajnosti svede u one granice u kojoj smo definisali. Tužilac, kao i bilo koji drugi državni funkcionar, ne smije da ugrozi tok pravom uređenog postupka, pa ni istražnog. Sve drugo je legitimno predmet interesovanja. Ja se nadam da sam bio jasan. Pa, samo u dopunu cele ove priče, gospodin Žavić je rekao, naprosto tim zatvaranjem tužilaštva imamo situaciju kao novinari da moramo da se okrećemo nezvaničnim izvorima. I onda pišemo svašta. Onda ljudi u tužilaštvu su prinuđeni naprosto ono, posle toga da upućuju demanti i tako dalje, ili ono, ili se dešava situacija da neće ni da komentarišu. I onda se jednostavno javnost dovodi u zabludu u određenim predmetima. Eto, samo to sam da kažem. Pa kad već govorimo o dovođenju javnosti u zabludu i o postupcima koji su neobjašnjivi, evo ja ću upravo sad da se pozvati na primjer. Dakle, malo pre sam spomenuo taj famozni slučaj Savamale i zahteva nekog da čuje ko je tužilac koji vodi postupak i koji je broj predmeta, koji je, pa je bila žalba povereniku, pa se me naravno reši iz razloga, pa smatram da je suvišno, da obrazlažem, a mogu ih naći na mom sajtu, jer se mi rešenje objavio, naložio da se te informacije daju. Pa se informacije nisu dale u zakonom predviđenom roku, čime je, dakle, tužilaštvo ušlo u nešto što je zakonom predviđen kažnjen prekršaj. Nije normalno da bilo ko, koji državni organ čini prekršaj, pogotovo nije normalno da to radi tužilaštvo. Tužilaštvo je bilo rečeno u svojoj definiciji, zakonsko ima štiti zakonitost, osim što goni učinioci krivičnih dela. Pa sam ga napisao pismo od državne tužiteljke, iskreno pažnju upravo te činjenice, rekao da očekujem da republički tužilac svojim autoritetom objavi, obezbedi objavljivanje tih informacija. I onda se dešava jedna neverovatna stvar. Dakle, to popodne, nakon što sam ja se zeo glasio, više tužilaštvo demantuje povereniku. I kažemo, dajte, pa mi smo dostavili te podatke još pre 2 dana i o tome smo obavestili povereniku. Ja sutra zaista dobijem to obaveštenje, jeste da je datum od pre 2 dana, ali je poštanski žig od juče. Dakle, to je najobičnije vulgarno antidatiranje. To je nedopustivo u komunikaciji pristojnih ljudi, a kamor između državnih organa. Međutim, nije to najgore. Pre nego što sam pošao ovamo, dakle, moja saradnica mi iznala mail koja je dobila od tražioca informacije, koja glasi ovako. Ove dana u poštu idem 2 puta dnevno, oko podneva i oko 6:30 popodne. Odmah ću vas izvestiti ako bude bilo šta novo. Uskoro idem u poštu, pa ako ni danas nema odgovora, pravac pisarnica tužilaštva. Dakle, pošti je dobio informacije da nema nikakvog obaveštenja iz tužilaštva. To je skandal. I zato neko mora da odgovara. Neću sad da spekulišem ko će da bude kriv, pošta, tužilac ili tako dalje i tako dalje, ali ovo je strahovito efikasan način da se maksimalno uruši uprava autoritet tužilaštva. A nama svima kao građanima jedne zemlje koja bi trebala da funkcioniše kao uređena, organizovana, taj autoritet mnogo znači.
ako mogu da sad napravim neko poređenje iz mog iskustva kao novinara koji pokušao da sazna šta se dešava u određenim predmetima, recimo meni je prilično značajno to što na sajtu Upravnog suda mogu da nađem, ja mislim, sve njihove odluke. Sve. Postoji ta anonimizacija podataka, ako sam upotrebio pravi naziv, gde se stavljaju inicijali i ono ko se žali i mnogih aktera samog procesa, ali presuda postoji. Pa na kraju ja mogu onda kad je vidim, znam da je doneta, onda mogu i da tražim po zakonu dostupnosti informacijama, da tražim da dostave sa punim podacima ili kako da vidimo, prosto možda nekad nema razloga da se kriju imena. Slična je situacija, opet ako ne grešim, i sa Ustavnim sudom koji objavljuje sve svoje odluke javno. Po vašoj reakciji bih rekao da nije to. Ne baš, ne baš. Ustavni sud šifruje svoje odluke. Naprosto, vi imate samo broj predmeta i ništa dalje. Da, raširimo temu. Da, ali postoji, kažem, eto, ono što sam ja tražio, našao sam te gomilu tih presuda. Ali neki drugi predmet, ako tražite neki određeni slučaj, nećete moći da ga nađete. Zato što je pod, samo imate broj predmeta pod kojim je zavedeno. I odluka koja je doneta. Naprosto, ako je odbačeno, to imate jedan ovako štos, spisak brojeva predmeta, ništa drugo. Dobro, ali na kraju zna se da je postojao da se vodio predmet, tako dobro. Da li postoji mogućnost, sad je ovo pitanje praktično za gospodina Ilića, da li postoji mogućnost da tužiloštvo na proaktivnoj osnovi, dakle svuda gde se okonča istraga, odnosno postupak, bez obzira da li je to okončano odbacivanjem krivične prijave ili podizanjem optužnice, da se taj podatak javno objavljuje, da li će to biti na sajtovima samih tužilaštava, tipa osnovno tužilaštvo u Nišu ima svoj sajt, Više ima svoj sajt, pa da li oni sami na svojim sajtovima ili da postoji neki objedinjeni registar, ali da li je moguće prosto, jer tako bi onda javno znala ako je protiv Pere Perića, gradonačelnika Niša, vođena istraga, okončana je time što je tužilaštvo odbacilo krivičnu prijavu, ili je sklopilo sporazum o odlaganju krivičnog dela, ili je podignuta optužnica. Da li je moguće da se tako nešto učini, odnosno šta su prepreke? Pa, kao što je poznato, mi neka tužilaštva imaju svoje sajtove, međutim, mi nemamo mrežu, naši sajtovi nisu povezani, znači nemamo mrežu sajtova i jedinstveni unos podataka, a šta je prepreka? Pa prepreka je novac. Međutim, kada biste vi danas u tužilaštvu rekli da je i razgovarali sa tužiocima da je glavni problem u tome da se ne objavljaju podaci o tome koje su krivične prijave odbačene, ja verujem da bi ste izazvali opšti revolt, budući da u ovom trenutku svako šesto tužilačko mesto nije popunjeno. A pazite, ta sistematizacija iz perioda kada je važila sudska istraga. Znači, dobili smo nove poslove, nove nadležnosti, a nismo dobili nove ljude za to. Očekuje se da brže i bolje radimo, veći obim posla sa manje ljudi. Drugi problem je, kada je u pitanju novac, tužilaštva se apsolutno suočavaju sa nedostatkom sredstava, čak i za elementarne potrebe. Ona sredstva koja su nekada sudovima prebacivana za sudsku istragu, a znate da i u vreme važenja sudske istrage sudovi su pravili ogromne troškove i ogromne zaostatke u isplatama, ta sredstva se ni približno ne prebacuju tužilaštvima, tako da mi imamo, svakodnevno se suočavamo sa prinudnim naplatama, računi tužilaštva sa kojih se isplaćuju troškovi su neprekidno u blokadi, to je stanje u tužilaštvu. I kad sve to imate u vidu, da ljudi rade po kancelarijima gde sede jedni drugima na glavi maltene. I vode tužilačku istragu. I vode tužilačku istragu, da ne postoje prostor za saslušanje, za obavljanje radnje u istražnom postupku. Bojim se da bi pomalo delovalo neozbiljno da se, pored svega toga, traži da se izdvoje neka sredstva za, da kažem, uvezivanje svih sajtova i objavljivanje podataka, pogotovo što bi to zahtevalo prijem novih ljudi, a vi znate da postoji apsolutna zabrana da se prima administracija u svim državnim organima, a ta zabrana je linearna i važi
nažalost, i za tužilaštvo. I kad sve to imate u vidu, znate, onda morate, ja se bojim i kad bismo imali sajt, i kad bismo imali sve te podatke, da ne bismo imali ljude koji bili u stanju da hrane internet mrežu podacima o svemu tome. Mi nemamo dovoljno ljudi. O tome je dosta pisano, dosta se objavljivalo, ali moram sada da kažem da je javnost prilično nezainteresovana za tu stranu problema kada je u pitanju tužilaštva. Kada je u pitanju, moram i to da kažem, curenje informacija, ko bi se potpuno složio da kod nas stvarno na neverovatan način cure informacije. Čak je curenje informacija neovlašćeno postalo deo našeg, na neki način, nekog parainstitucionalnog poretka. Najbolji primjer su za to policije. Prema sadašnjem, a i prethodnom zakonu o policiji, niko iz direkcije policije nema saznanja o toku predistražnog postupka niti istrage, budući da su policajci prilikom ovlašćena službena lica policije prilikom rada sa tužiocem isključivo upućeni na njega i da on rukovodi policijom. Znači, direkcija policije nema saznanja o tome šta se dešavalo u predistražnom postupku. A s druge strane, unazad 10 godina non stop do dana današnjeg imate konferencije za štampu gde ministarstvo policije obznanjuje šta se dešavalo u predistražnom postupku. Znači, prosto, razumete, kad sve to imate u vidu, u sve te mane i nedostatke javnog tužilaštva, ja moram da kažem da me naše javno tužilaštvo podseća na onu izreku koja važi za nemačkog javnog tužioca, da je on glava i telo bez ruku i nogu. Kad uvedete tužilačku istragu, onda morate da date tužiocu efektivne mehanizme u pogledu kontrole policije. Mi tu kontrolu do dana današnjeg nemamo. Tužioci nemaju niti kadrovski uticaj na policiju, niti disciplinsku vlast nad policijom, a rukovode policiju. I u redovnim postupcima i onim stvarima za koje javnost i politika nije zainteresovana, stvari po pravilu dobro funkcionišu. Međutim, u tim visoko profilisanim slučajevima, kada postoji neki poseban interes za tok nekog predistražnog postupka, sasvim je logično očekivati da će policajci, ovlašćena službena lica u policiji, slušati naloge svojih starešina, ne tužilaca. Tako da je, kad sve to imate u vidu, u tim, da kažem, politički osetljivim slučajima, ja ne znam koliko su tužioci bili spremni i šta su sve radili, ali je malo verovatno da su mogli i bilo šta da uradili. Još jedna stvar, malo pre spomenuta, dakle, kad govorimo o transparentnosti rada pravosudnih organa, uključujući tužilaštvo i tako dalje, a pomenuo si i ti Peđa, dakle, naravno da je jako važna stvar zaštita privatnosti, zaštita podataka o ličnosti. Ne samo u kontekstu prezumpcije nevinosti, nego generalno, dakle, nema potrebe da javnost dobija previše podataka o ličnosti, bilo čiji i tako dalje. Tu su dve stvari bitne. A kod nas se vrlo često ne razumaju ili se neko pravi nevešto i ne razumaju. Velika razlika u vezi sa zaštitom privatnosti mora da postoji između nosilaca javnih funkcija i običnih građana. To je prvi princip. A drugi je, dakle, da biste stvarno štitili privatnost čineći transparentni akte iz postupka, morate da znate to da radite. Ne može to da radi bilo ko. Dakle, to mora da radi neko ko ima osjećaj, koji je senzibilisan i ume. Malo pre spomenuti dokument, kad sam video sa slušanjem malo od tog svedoka, ima na prvoj strani uredno zacrnjene podatke svedoka. Ali kad okrete drugu stranu, kaže, on pristupi pa o sebi dade sledeće podatke. Pa lepo. I to je izvršena depersonalizacija. Šalim se, dakle, mislim, neke stvari je nužno znati. Danas... Možda nije bilo namere, to hoću da kažem. Nije, ali... Možda nije bilo namere, čime... Da se objavi, da. Ali očigledno, ne znam, i s ljudima treba raditi, treba razmišljati o tome, kakvi su nam resursi. Da li smo u stanju da obezbedimo nužno nivo zaštite? Ponovo kažem, isto predlazak ovde, skrećem teme, ali i ne skrećem. Zove novinar koji traži komentar odluke da je Ministarstvo prosvete zatražilo i da se 3 sindikata bune i da će tražiti, jel i tako dalje, da tražilo podatke o sindikalnom članstvu sva 3 sindikata, zajedno se menila prezimenima, brojima i tako dalje i tako dalje. U zakonu zaštite podataka o ličnosti, u članu 16, postoji kategorija tih takozvani naročito osetljivih podataka o ličnosti. Pa su pobrojani neki, da vas ne sad ne zamaram, veroispovest, političko opredeljenje, zdravstveno stanje, pa i sindikalna pripadnost, i kaže, ti se podaci mogu obrađivati isključivo na uslovu pristanka lica o čijim podacima se radi.
pa ima dole rezidualna klauzula koja kaže izuzetno se zakonom može predvideti da se i bez pristanka mogu obrađivati, pa kaže tri podatka, ali ne spominje sindikalnu pripadnost. Dakle, imamo potpuno jasnu situaciju da se nešto ne smije raditi, ali organ vlasti, to visoki organ vlasti, ipak radi. Da je to zla namjera, da li je to neznanje koje Goran spominje, ali mi to imamo. Tako da u kontekstu tvojeg pitanja, dakle, da li bi mi mogli da učinimo transparentnim, čak i u varijanti da imamo logističke pretpostavke i novac i tako dalje, nisam siguran da bi samo novac i samo odgovarajuća elektronska oprema i software bili dobri. Treba imati i ljude. Ali meni je sad tu, ja sam malo zbunjen onda, s obzirom da smo čuli na prethodnim skupovima i sada, ako sam razumeo, postoji registar praktično svih tih nagodbi u kojima tužioci mogu, znači ako ja kao tužilac dobijem predmet protiv nekog osumnjičenog i hoću da proverim da li je on već postigao nagodbu za neko krivično delo, to je registar u kome ja to mogu da proverim. Što znači da... Da, postoji... To znači da, a zašto recimo taj registar onda ne bi bio javno dostupan? Ja stvarno ne znam zbog čega ne bi... Hoću da kažem, to je već nešto što je obrađeno i već postoji, znači nema potrebe da se ulaže dodatni napor, osim da se ti podaci... A nije obrađen zato što sadrži podatke koje ja mogu posle ovog skupa i da vam pokažem, sadrži podatke koje ne bi smeli da se objave. Recimo, jedinstveni matični broj građana i adresu i tako dalje. Znači, to su podaci koji se unose kod nas u našu evidenciju, ne bi li se sprečilo, da kažem, da se više puta primeni oportunitet prema osobi koja je izvršila isto krivično delo. Već sam objašnjavao o čemu se radi. Ali ti podaci su da bi se sprečila, da kažem, takva mogućnost, upravo zbog toga sve obuhvatni. Znate. I ja stvarno nisam kompjuterski stručnjak, ne znam šta bi sve tu trebalo se uraditi da bi taj, da kažem, registar bio dostupan javnosti. Pretpostavljam da nešto u tom smislu treba da se uradi, ali u svakom slučaju, ako hoćete moje mišljenje, ja mislim da bi takav jedan registar trebao da bude dostupan javnosti. Sa svim ovim ograničenjima o kojima je govorio. Ali čim je sa svim tim drugim ograničenjima, odmah se postavlja pitanje, znaš... Smislenosti. Jer vidi, jedna je stvar, ja se uvek zalažem za javnost, ali znaš, jedna je stvar, dakle, moralo bi eksplicitno zakonom biti predviđeno da je elektronski i da je dostupan najšire javnost. Jer nije isto javnost sudskog postupka i javnost internet zajednice. To je, dakle, potpuno legitimno da razliku. Jasno, gospodin Rokić. Pa ja sam hoću da dodam da bi zapravo ono što sam i malo pre rekao. Rešenje za sve ove probleme je uvođenje portparola u tužilaštvo. Odnosno vraćanje njihovo... Da što je ovako saopštenje? Misliš što? Da. Mislim, naprosto treba da bude profesionalac. U ranim slučajima to su bili tužioci koji su bili zaduženi za odnose sa javnošću. I jednostavno je moglo da se dobije sve moguće informacije koje su bile potrebne novinarima za rad. Uključujući, znači, i taj registar nagodbi. To bi, ja mislim, dosta rešilo situaciju u vezi sa odnosima novinara i medija. Jasno, hvala. Ja mislim, stvarno bi bilo drago ukoliko neko od gostiju ima pitanje ili komentar, znači ne mora nužno da bude pitanje. Koliko postoji predlog ili uopšte komentar svega ovoga. Ono što nisam rekao na početku, tu se izvinjamo da smo i napravili problem, kao što vidite ovde, kamere su ideje da se ovaj skup snima i bit će objavljen kasnije, odnosno iskorišćen, da bismo u saradnji sa Udruženjem tužilaca Srbije sačinili neku vrstu dokumenta kao... Molim? Ajde, kopije su već... Kako bismo probali da dođemo do, znači da imamo jednu analizu sa izvesnim zaključcima i da vidimo na kraju šta su moguće rešenja, šta su prepreke do tih rešenja. Jer, kažem, i tu je sada, zbog toga je vrlo bitno da čujemo i kako izgleda iz perspektive medija, odnosno građana, odnosno aktivista građanskih. Izvolite, profesor Ganavar. Možda sam jednu otvorila. Isključila vam se, profesor. Dakle, ja bih počela od toga da mi se čini da uvođenje tužiločke istrage, njeno funkcionisanje onako kako izgleda danas, a naročito to što zovemo nagodbama, to je zapravo poravnanjima,
ne ispunjava uslove koje naš Ustav i Evropska konvencija za zaštitu ljudskih prava traže da bi se jedan postupak ne samo sudski mogao smatrati fer i pošten. Ono što je potrebno i što je pravo svakoga i vas jeste da imamo pravo na pristup sudu ili drugom organu koji je nezavisan, koji je samostalan i koji odlučuje po pravilu u redovnom postupku na osnovu usmene. Dakle, ja mogu da zamislim i sasvim je bliska ideja postojanja tužilačke istrage koja bi ispunjavala ovo. Tužilačka istraga u Srbiji ni po zakonu, ni u praksi ne ispunjava nijedan od ovih uslova. Ni javnosti, ni jednakog tretmana, tako, ni nezavisnosti i samostalnosti, na kraju krajeva i po tom istom našem ustavu, tužilac je samo samostalan, a i nije nezavisan organ i ne mora to biti i ne krši ustav ako to nije. Ali ono što krši ustav i što krši Evropsku konvenciju jeste način na koji je uređena tužilačka istraga protiv koje ja nemam ništa da će biti sudska i tužilačka, to nije toliko važno, to su samo imena, važno je kako je ona organizirana da ispuni ove uslove. I to je ono što vi, novinari, treba da znate. I to je ono što treba nas sve ovde da interesuje, da nam ne dopusti da zapadnemo u ideološku zamku. Neprestano vas nezavisne novinare guraju ideološke zamke, ali ako vi, baveći se pravom, kažete da želite samo da sačuvate one vrednosti koje su imanentne, jel tako, fer i pošteno postupanju, a to je ravnopravnost građana, to je javnost, jel tako, to je jednaki tretman, to je pošteno i pravično suđenje od strane nezavisnog i nezavisnog organa, onda biste vi možda mogli naučiti da se malo i drugačije ponašate i da postanete malo drugačije pitanja. Dakle, moja prva konstatacija je da je to ovako, jer ja sam civilistkinja, možda nemam pravo da govorim o tužilačkoj istrazi, ali to nisu moje reči. Ja se rukovodim jednim jako dobrim tekstom koji sam pročitala danas pokojnog profesora Mome Grubača, koji je vrlo detaljno objasnio šta našoj tužilačkoj istrazi i šta svim tim nagodbama nedostaje da bi se obezbedili standardi pravičnog odlučivanja, to je pravo je tako na fer i pošteno suđenje. E, kada je već to tako, a znate, kada nešto uđe u upotrebu, kada se politički lako zloupotrebljava, kao što je tužilačka istraga i kao što su ove nagodbe, onda trebalo bi nekako da učinimo zajednički napor da to koliko je moguće ispravimo. I evo ja imam dva predloga, neki od tih predloga se tiču pre svega kolege Gorana Ilića, za koga znam da bi mu možda mogla od određenim uslovima biti dostupna mogućnost da radi neku radnu grupu i pravim da mislim baš da sam sigurna. Evo ovako, ja bih recimo predložila da se isključe ove takozvane nagodbe kada je osumnjičeni lice koje je javni funkcioner ili koje je u poslednjih 10 ili 5 godina obavljao javnu funkciju, pa lepo nabrojite, mislim to nije teško nabrojati. To je jedan od mojih predloga. Drugi moj predlog jeste da se obezbedi javnost obaveznih uputstava javnih tužilaca. Mislim da je to veoma bitno, znate to je na sajtu našem. A sledeći moji predlozi se odnose zapravo na poverenika za informaciju od javnog značaja i baš više možda i za novinara. Znate, kada vam kažu da javni tužioci da u interesu istrage ne mogu da objave određeni podatak, treba da znamo gde mi živimo. Vaš u najvećem broju slučajeva pretpostavljam kao novinare i ne interesuje toliko ko je taj protiv koga se istraga vodi. Vas jako mnogo interesuje šta radi, a možda još više šta ne radi javni tužilac, a mora ti da radi. Prema tome, vaše pitanje se uopšte ne mora ticati okrivljeno. Vaše pitanje se tiče šta vi radite u tom poslu. Znate, šta ste uradili, uopšte ne morate da postavljate pitanja vrste dokaza, jeste li saslušali svedoka. Ne.
jeste li izveli dokaze neki, kad ste izveli posljednji dokaz, a ne zanima me koji, da li se sastoji u nekom uviđaju sa slušanjem stranaka, to je ono o čemu ovaj Rodoljub Šabić govori dosta biračnim rečima, tako. Nešto od toga, nešto od onoga što bi se kazalo, tako, može da utiče na, zaista da ugrozi postupak. Ali znate, ako se vi interesujete za status državnog organa, tužilaštvo, jeste državni organ i da li on nešto radi ili ne radi, ne sudite vi njemu da li radi dobro, nego da li uopšte nešto se može. Znate, to je pravo pitanje za ove tužilaštvo koji vode istragu koje se odnosi na Beograd da vode, da li oni uopšte ništa radi. To se može za veliki broj slučajeva koji su već stari, recimo za slučaj na Topčideru takođe postaviti pitanje. I naravno suočit ćemo se sa još jednom vrstom tajnosti, ja vam to garantujem, koja je iz moje oblasti, a ne iz ove oblasti u kojoj se priča, a to je ugovaranje arbitraža za buduće sporove između trgovca, dakle investitora i države. Evo, u sporazumu koji je osnovan Beograd na vodi, ugovorena je arbitraža. I to je stalna arbitraža u Beču, što je dobro, mogli su da postavljaju. E, arbitraža radi tajno. Arbitraža radi tajno zato što je tako nastala. Ali ona je nastala da bi rešavala sporove između dva trgovca, između jednog trgovca i jednog trgovca. I u tome je problem. Sa time ćemo se neminovno suočiti. Ono što ja moram da kažem jeste da kad stavim s jedne strane ZKP, dakle u krivičnom postupku, dakle a s druge strane DPP, Zakon o parničnom postupku, ja vidim da je uticaj autonomije volje stranaka ovaj u krivičnom postupku znatno porasta u odnosu na opadanje uticaja autonomije volje stranaka u parničnom postupku, što je jedna očigledna devijacija. Hvala lepo. Samo kratko ću. Naravno. Moram ovo da sam prokomentarišem što je profesorka primetila i to je suštinska, u stvari, opaska, a tiče se položaja javnog tužioca. Ako na javnog tužioca prenosite sudske nadležnosti, a to je da vodi istragu, da odlučuje ljudskim pravima, tužilac sad ima pravo da zadrži osumnjičenog 48 sati, da ga liši slobode, vi morate da mu obezbedite garancije kakve ima samostalnosti i nezavisnosti kakve ima sud. Dakle, nezavisnost nije rezervisana za sud, nego za nosioca sudske vlasti. Kada tužilac se javlja u situaciji da odlučuje o ljudskim pravima, on mora da ima garancije nezavisnosti. Tako je. Drugim rečima, tužilaštvo, iako se našim ustavom proglašava za nezavisno, za samostalno, pardon, ono nije samostalno, jer način izbora tužilaca, koji bi trebao da obezbedi samostalnost, jeste naprotiv u funkciji obezbeđenja političkog uticaja. Evo mi, Državno veće tužilaca pre neki dan predložilo, utvrdilo liste kandidata, u najveći broj slučajeva jedan kandidat je na listi, ali ta sada lista ide na vladu, a potom posle vlade o tome odlučuje Narodna skupština. Znači, ti ljudi se biraju par excellence političkom procesu. Malo je verovatno da kada karijera tužilaca zavisi od politike, možete da očekujete da će tužilac imati kapacitet da se suprotstavi uticaju politike. Je li ima još nekih pitanja ili komentara? Da, i u stvari, statistika, treba reći ljudi, statistika ne postoje. Je li problem sa mikrofonom? To je ono što sam nekako spremio, nikakve statistike. Ne postoje statistika, ali na velike sreće što ne mogu se zavladi, da se zatvori poglede 23, 24 i bez uspostavljena nekakva ove statistike. Statistika je umrla 87. godine, to mi se sreća. Kada je prestalo da bude vođena u Saveznom ministarstvu, dotle je vodila jedna žena suvereno, bez kompjutera i tačno. Prilično tačno. Drugo, mislim da bi, ovo je strašno dobro što se Južna Vesta pokrenula, mislim da bi trebalo možda probati sa nekim istraživanjem udruženja tužilaca baš o ovom fundamentalnom pitanju. Koliko tužilačka istraga uopšte, a napose autonomija volje, tako, ispunjava uslove za veliko što je učinio. Ali ima nekih odluka, ne protiv Srbije, nije, jedan slučaj nije bio, ali ima nekih odluka gde argumentišući pravičnost da ovde u pitanju... I istragu i postupanje čak policije.
da se policija da predstavlja u situaciju da mora biti nepristrasan i nezavisni. Tako je. Ima odlike tribunala, da. Nikola. Ja bih imao samo jedno pitanje za gospodina Šabića i gospodina Ilića. A to je ako možete nekako da rezimirate ovaj današnji skup, koji je vaš zaključak na kraju, koji je vaš savjet kako promeniti stvari? Ja sam ponovit ću par rečenica koje sam bio akcentirao u ovom izlaganju. Dakle, ja lično mislim da je maksimalna transparentnost, dakle, maksimalna otvorenost rada svakog državnog organa, ne samo obaveza prema javnosti, nego racionalan pristup u uspostavljanju sopstvenog autoriteta. Dakle, onaj ko to što radi izlaže oči javnosti, koji svakom trenutku spreman da položi račun o postupcima koje preduzima ili ne preduzima, on je dostojan poverenja. Dakle, onog trenutka kad se zatvorite, ne samo da izazivate sumnje u sebe, nego objektivno stvarate poziciju odgovornosti. Samo je pitanje trenutka kada ćete početi da radite stvari koje ne treba raditi. Budući da je više tema govoreno, kada je u pitanju odlučivanju takozvanim slučajima odlaganja krivičnog gonjenja, odnosno prilikom primene oportuniteta, svakako treba promeniti zakonik o krivičnom postupku, svakako treba precizirati uslove za primjenu ovih instituta, jer se u jednom delu javnosti koja je nenaviknuta na ove institute stiče utisak da možeš da izvršiš krivično delo, da platiš nekakvu odštetu i da si posle toga slobodan. Znači, stvar mora da ide u dva pravca. Najpre da se objasni smisao ovih instituta, a potom i da se preciziraju uslovi i načini pod kojima se primenjuje oportunitet i pre svega da se spreči da u odnosu na neke ljude koji su povratnici za ista ili istovrsna dela oportunitet, odnosno odlaganje krivičnog gonjenja, može da se primeni. Ako mogu da dodam nešto što se tiče neke vrste statistike, prema podacima koje smo mi dobili iz osnovnog javnog tužilaštva za period od 1. januara 2010. do nekog datuma 2013. godine, znači neke tri i po godine, dobili smo spisak od 3.500 građana koji su postigli nagodbu sa osnovnim javnim tužilaštvom. U Nišu. Dakle, samo osnovno javno tužilaštvo u Nišu. Dobili smo samo ime i prezime i broj predmeta. Pa je pred nama bio zapravo zadatak da pronađemo neka prezimena i imena koja mogu da nam budu zanimljiva. I onda sam ja tu izvukao jedno 150 sigurno imena i prezimena. Tu je bio Željko Joksimović, Saša Dragin. Mislim, bilo je iz svega i svačega. Pa smo onda tražili uvid u te predmete i zaključili da upitaju neki Saša Dragin iz Aleksinca, nema veze sa bivšim ministrom poljoprivrede, da Željko Joksimović nije ovaj pevač, nego je neko drugi. Ali, hoću kažem, morali smo pešaka da stvari proveravamo. I na kraju, opet imajte u vidu da Nenad Stanković ima i, ja mislim, 50 na onom spisku, i verovatno je to 50 različitih ljudi, a samo je jedan zamenik predsednika Skupštine grada Niša. I sad ja da bi našao njega, moram da čitam tamo sve živo. Pa, moguće da, hoću joj kažem, moguće se neko provukao. Ali sve u svemu, mi smo na kraju našli od 3.500 imena svega, mislim svega, 30 javnih funkcionera. Odnosno, ljudi koji bi mogli da budu zanimljivi iz ugla javnosti. Znači, ne moraju da budu to javni funkcioneri, to mogu da budu, ne znam, profesori fakulteta ili profesori u školi koji su se nagodili za, možda za neko nasilje u porodici, za šta već. Mislim, hoću joj kažem nešto što bi moglo da predstavlja problem. Sve o svemu, da ne bude da generalizujemo i da je naš zaključak da je tu zloupotreba, da su tu zloupotrebe na sve strane. Hvala vam, gospodine Šabiću. Mislim, čisto iznosim jedan kao podatak, znači bez želje da bilo kakve ja zaključke izvlačim, samo ne bih volao da generalizujemo sve ovo. A s druge strane, problem, pošto se ovo pojavilo kao predlog, ovo što ste vi, profesorka, pomenuli, da se objavljuju podaci za javne funkcionere. Kada je... Molim? Nisam dobro razumem, ja sam rekla da se zabrani zaključenje nagodbe kad je neko na javnoj funkciji, da, da, da. Pravo ste, u Nišu se... U Nišu se pojavio predlog da se javno objavljuju sve nagodbe kada su u pitanju javni funkcioneri. Prosto da si tu... Dok se ne promeni zakon. Dok se ne promeni, tako je. Međutim, onda se otvorilo pitanje, pošto smo mi
U Nišu smo predstavili te tekstove zato što se tiču baš konkretnih funkcionera i to su imena koje su građanima vrlo zanimljive. Nisam siguran koliko bi ovde to izazvalo pažnje, ali zaključak je bio da su neki javni funkcioneri nagodili pred izbore, odnosno pre nego što su postali funkcioneri, za stvari koje se ne tiču direktno funkcije koje obavljaju. Konkretno imamo osobu koja se nagodila za krađu struje. Znači, nije to nehat. To je, očigledno je postojala namera da se nešto uradi. Ta osoba se nagodila sa tužiloštvom, uplatila, ne znam, 30.000 dinara u humanitarne svrhe, bila kandidat na izborima i sada je predsednik opštine, jedna od pet niških opština. Hoću da kažem da javnost, zapravo, ako bismo to merili, on nije bio funkcioner i ne bi postojao problem da se s njim potpiše. Je to postojalo, znate, mogo bi da se goni u bilo koje vreme danas. Svatate, tako je, jeste. Tako da, ali kažem, tu treba da se vidi, samo imamo problem sa onima koji postižu nagodbe pre nego što postanu funkcioneri i zapravo je naš zaključak bio tu kada smo analizirali nagodbe koje su postignute. Najveći broj funkcionera u Nišu se nagodio u periodu od... Raspisivanja izbora. Ne, od raspisivanja izbora, pardon, ne od raspisivanja izbora, nego od formiranja vlade 2012. S tim što se to poklopilo formiranje vlade sa formiranjem vlasti u Nišu. Znači isti je, par dana je samo razlika, u pitanju je jul 2012. do oktobra 2012. Zbog čega? Sad je to neki naš slobodan zaključak, ako mogu da kažem. U tom periodu su pripremani konkursi za načelnike gradskih uprava i za direktore javnih preduzeća. Uslovi za jedno i za drugo je da se protiv njih ne vodi krivični postupak i da nisu osuđivani. I onda je bukvalno u tom jednom kratkom periodu od 2-3 meseca je najveći broj javnih funkcionera postigao dogovor sa tužilaštvom, a javnost je za te dogovore saznala tek jedno godinu dana kasnije, kada smo mi sasvim slučajno došli do toga da takva mogućnost to što postoji. Podsjećali smo to i tokom ovih i pokušavali da saznamo sve to. Nažalost, pitanje je koliko javnost razume. Jer prosto da bi javnost razumela šta je problem i šta se tu desilo, mora, mislim, da bi javnost razumela, moraju mediji o tome da pišu i ne samo jednom godišnje ili jednom pred izbore, nego kontinualno. A opet da bi novinari i mediji to mogli da rade, moraju da budu upoznati sa time. Tako da je ovo bila... Moraju da se menja izborni sistem i tako dalje, tako dalje. Ne, dobro, da ne ulazimo sad u izborni sistem, hoću kažem da bi novinari, odnosno urednici, morali opet da budu upoznati sa tim procedurama da bi mogli da ih prate. Jer, kažem, evo, naš zaključak je ovih nekoliko debata da zapravo veoma, veoma mali broj ljudi van tužilaštva poznaju uopšte mogućnost da dođe do ove vrste nagodbe. Što nije nelegalno to što se dešava, već samo kažem da javnost za to ne zna i ne razume. I onda je jako teško o tome diskutovati i tražiti bilo kakve promene, naravno na bolje. Ali činjenica da su svim našim debatama prisustvovali predstavnici to neobičnih, da kažem, nekoj zamenici osnovnih tužioca, već osnovni tužilac u Nišu, viši tužilac u Nišu, čak višeg smo jednom ispustili da pozovemo, pa se ona uvredila što smo ispustila. Jer hoću da kažem, meni je to drago jer vidim da postoji interesovanje sa tužilačke strane da učestvuju u ovim diskusijama. U Novom Sadu smo imali apelacionog, koji ste u vremenu i predsednik upravnog odbora udruženja tužilaca. Sada imamo zamenika republičkog koji je predsednik udruženja tužilaca. Hoću da kažem, postoji očigledno interesovanje, odnosno interes, bar to je, ako mogu da zaključim, sa strane tužilaštva da se možda neke stvari promene. S druge strane, imali smo u Nišu i profesore krivičnog procesnog prava i bivšeg državnog sekretara, kog, da ne znam, pred istoriju rekao bi da je sve što je rekao fenomenalno. Ali hoću da kažem, čini mi se da malo napredujemo tu, znači da je jedan deo javnosti upoznat, sa druge strane imamo neke vrlo zanimljive zaključke. I stvarno bih molio sve, ukoliko imaju bilo kakve predloge ili dođu do nekih zaključaka u neko skorije vreme, da nam skrenu pažnju na to i da prosto eto vidimo koje su mogućnosti da pokrenemo neku inicijativu. Da li će to biti izmena nekih propisa unutar tužilaštva, nešto što može sam tužilac da donese republički, ili je to nešto što podrazumeva promenu zakona, možemo da vidimo prosto šta je realnije da se desi, ali stvarno bi to značilo, jer verujem da smo svi na istoj strani. Meni se sviđa što Predrag Blagojević ovako zdušno brani tužilaštvo i moram da se pridružim. Ovaj podatak koji je izneo meni nije bio poznat, ali upravo govori da se taj institut po pravilu ne zloupotrebljava u korist funkcionera, naravno da
ima i situacije kada bi trebalo ga, kada je možda i zloupotrebljen, i upravo je on na tragu ove debate da je institut dobar, ali da ga treba bitno modifikovati, suziti i precizirati. I ja mislim da upravo, mada nisam znao za taj podatak, da tako veliki broj, u velikom broju slučajeva primijenjen oportunitet, odnosno laganje krivičnog gonjenja, a prema tako malom broju javnih funkcionera, ja mislim da je to dokaz da je ova debata išla u pravom smeru. Ali primijenjen je u prilično velikom broju budućih funkcionera. Da. Dakle, znamo sve ko će biti i u koje vreme se to dešavalo, tako da to jeste problem tog tužilaštva, to je činjenica. Ja kažem samo da... To nije samo indikacija, to je nešto malo više. Samo kod mene lično je to izazvalo sumnju i to je ono što i gospodin Šabić često spominje, da kada neko nešto krije, postoji razlog zašto to krije. I sada, odnosno kada se krije, izaziva sumnju. Znači, ne optužujem bilo koga, već samo hoću da kažem da kada mi kao novinari izveštavamo o nekoj temi i pominjamo te nagodbe, a onda, ili nebitno li nagodba, bilo koja procedura, i kažemo, ali taj organ koji je bio nadležan da to reši, je odbio. Od 10 dana ih tražimo, oni odbijaju da odgovore. Znači, nije da nisu stigli. Nemoguće 10 dana da premijer, a kamoli ovi niži funkcioneri, da ne mogu da stignu. I onda to piše u tekstu, da je ta institucija odbila, odnosno predstavnik te institucije odbio da govori, da objavi javno podatke. To su stvari koje izazivaju sumnju, a u konkretnom slučaju, mislim da tu su neko ko je na najvećem udaru javnosti tužioci. Zato što ako ne budu otkrili i ne budu dovoljno obrazložili, to je taj javni interes o kome smo pričali, to onda izaziva sumnju. Činjenica da se biraju na vrlo sporan način, pod velikim političkim uticajima, onda još dodatno pojačavamo razlog za tu sumnju, a nadalje činjenica da su ti svi postupci prilično, ako mogu kažem, tajni, odnosno netransparentni, dodatno doliva ulje na vatru i... Odnosno, ostavlja prostor da građani sumnjaju da te odluke tužilaca nisu baš motivisane strukom, odnosno pravom, već i nekim, kako ste vi rekli, uticajem sa strane. Ništa, ako nema dalje komentara, ja bih se stvarno zahvalio svima i voleo bih još jednom, znači ako imate bilo kakve predloge, da nam ih prosledite. Hvala još jednom.